Indi, spekuliše se da su ratne sekire između tebe i Edite zakopane. Pa šta je istina, da li ste vi u korektnim odnosima? Kakvi su eto to, sestrinski odnosi? Kakav odnos vlada između vas dve? Pa, obzirom da sam obe javne ličnosti, ne mogu da kažem da izbrnem ovu temu kao neću da pričam o porodici i tako to. Inače, ne volim da svoj privatni život iznosim u javnost i tekako sam poznata po tome. Ali eto, odgovorit ću vam samo na vaše pitanje da nikada nije bilo neke žustre svađe. Uvek ima neslaganja u razmišljanju i u nekim stavima između brata i sestre, ali i između sestara, tako da uvek će toga biti. A reci mi, Adam Đogani je jednom prilikom tebe prozvao putem društvene mreže Instagram, uputio ti nekoliko uvreda. Kako reaguješ na to i eto, u kakvom si odnosima sa porodicom Đogani, vi ste familije, jel tako? Pa, da li mu zameraš to, jer eto, mlad je, da pripišemo sve godinama, ali opet nije u redu što je to tako javno urađeno. Znate kako se kaže, da li je javno ili nije javno, kada ne prihvatite nečiji poklon, kada zapravo kao da ste ga vratili, onda zašto niste prihvatili poklon? Onda kome pripada taj poklon? Kada vam neko nešto uputi, onda ga prihvati onaj koji ga je poslao. Tako da ja nisam prihvatila poklon. Aha, dobro. Reci mi, da li pratiš reality zadrugu, učešće Lune Đogani? Ona je jednom prilikom rekla da prosto uopšte nema nikakav odnos ni sa tobom ni sa Editom. Da li pratiš ti njene nastupe na zadrugoviziji i kako je to komentarišeš njeno učešće ovogodišnje? Pa, znate šta, da vam kažem nešto. Ja sam neko ko je i tekako javno pričao o tome da pre dve sezone ili sezonu i po da sam pratila zadrugu i tekako koja je bila najgledanija i interesantnija prva ova sezona sa Kijom Kocka, što je bilo do Sloba, tako da mi je to bilo vrlo interesantno. Ovo sve ostalo mi uopšte nije interesantno i nije mi, da kažem, nema mi nikakvu priču, nema nikako zanimljivo dešavanje, znači nasilje i to sve, onako, nije mi interesantno da gledam. Nema mi neku priču. Fali mi nešto da se desi tu. Fali mi par nekih onako zanimljivih osoba, inteligentnih, intrigantnih. Ne, znači nasilnik. Nasilje nismo željeli da gledamo, tako? Pa eto, kad si spomenula sada nasilje, da li si ispratila kada je Miki Đuričić fizički nasrnuo na Suzanu, a potom i na Nadeždu, da li, eto, šta misliš eto, o tom gnusnom postupku? Pa ne mislim ništa lepo. Ništa lepo ni pametno, pogotovo nasilje u realiti, na ženi. Dakle, odmah sam sebe dovela u pitanje i situaciju, a šta je bilo da sam ja tamo, polaziš od sebe? Naravno da sve najgore mislim o tom. Reci mi još samo, da li ti je kada pogledamo, sada osvrnemo se na prošlu godinu, da li si bila više na strani Lune Đogani ili Kije Kockar? Pa, znate šta, obzirom da nisam neko ko je fan reality show programa, ali sam definitivno neko ko voli Pink televiziju i stvarno sve što oni osmisle, na neki način podržim, ne u bukvalnom i 100% smislu, tako da ne podržavam ni jednu ni drugu, tako da nisam neko ko je tu da o tome komentariše. Ne bih komentarisao nečiji nastup, nečiji uspeh. Ne ulazim u tuđe živote, prosto ne volim da dajem komentari za tuđe, a da svoj možda... Nikad se ne zna što će mene sutra da sačeka, zapravo, tako da... A reci mi, evo, Luna Đogani je rekla da želi da ima muzičku karijeru. Da li si pratila njene nastupe na zadrugoviziji i šta misliš, da li je to? Pa opet napominjem, ne pratim ovu zadrugu, ovu sezonu, a kamoli nešto više. Svaka druga devojka danas želi da bude pevačica i postaje pevačica. Moja komšinica postaje popularna, da kažem, i javna ličnost, po znacima navoda. A zašto ne bi i neko ko je već u tom postoji poznat? Mislim da bi ona u tome ima sasvim afinitete i prednosti i vrlo je talentovana.
zašto da ne? Ja bih joj poručila da ima vrlo talenta za to. Hvala ti puno i ja tebi želim sreću u karijeri.